I da eto, videli ste šta je izgrađeno u našem gradu. A kao što rekoh malo čas, sutra u paviljonu u Niškoj tvrđavi bit će otvorena izložba 55 plus 25. Inače, izložba radova Biljane Krstić i Ivane Savić. Negde, meni je to jako zanimljivo. Biljana je svoju ljubav prema svom poslu prenela na svoju ćerku i onda su zajedno radili. Nema bolje kada spojite ljubav i zadovoljstvo. Ivana će mi potvrditi to, verujem. Dobar dan, Ivana, i dobrodošli. Hvala vam. Otkud vi sa mamom u poslu i kasnije ste se ozbiljno bavili i pozorištem i zapravo... Cela Srbija i izvan Srbije je odevena u vaše kostime, ako tako mogu da kažem. U mamine. U mamine kostime, da. Znači, ona je po vokaciji kostimograf, ona je diplomirala još davne 68. i od tada se aktivno bavi kostimografijom. Tako da sam ja porasla u Narodnom pozorištu, u sufitama na sceni i negde mi je to druga kuća bila od početka. I tako negde nije čudno što sam nastavila da se bavim i što je moje interesovanje pozorište i slikarstvo. Jer sam ja kasnije, ja sam završila, diplomirala sam zidno slikarstvo, restauraciju i konzervaciju. Kasnije sam magistrirala scenografiju i onda sam počela da se bavim pedagogijom, predajem u umetničkoj školi. I naravno, bavila sam se stvaranjem scenografije za pozorišne predstave i već duži niz godina se ne bavim scenografijom, već samo slikarstvom. Prosto iz iskustva svega toga, na ovoj izložbi hoćemo da pokažemo da vreme Biljane Krstić kostimografa od 68. do, pa možemo kažemo do dana današnjeg, jer se ona i dalje aktivno u 82. godine bavi. Da, mi upravo gledamo fotografije iz brojnih predstava u kojima je Biljana radila scenografiju i kostime i vidimo ovde i fotografije sa novih predstava. Meni je jako zanimljivo, prva predstava za koju je ona radila, nosila je, pa mogu slobodno da kažem, simboličan naziv Život u mojim rukama. Tako je, tako je, tako je. To se baš lepo desilo, jest? I ona preuzela život u svoje ruke. Tako je. Desilo se na taj neki način da su sve stvari oko nje prosto potvrdile da je njena odluka prava. Znate šta, u to vreme studirati kostimografiju kao u Beogradu, kao... Da, bilo je čudno, nije bilo uobičajeno. Tako je. I negde, i tad se kod nas stvaralo pozorište narodno, gde se, eto, igrom slučaja, prosto ja znam da sada mnogi mladi ljudi koji završavaju i glumu i scenografiju i kostim nemaju takvo zadovoljstvo da nakon završene škole te čeka jedno divno radno mesto. Nego je sada krvava borba za sve. Tako da ja nisam išla u tom smislu njenim stopama, jer mislim da je profesura nešto što meni mnogo više odgovara. Ovo su već vaše radovi, je li tako? Da. I tu se negde i vidi razlika lepote njenog stvaralaštva, kolorita jednog vedrog i veselog. I onda stižemo do nečega, na moje iskustvo pozorišta, nemaštine, drugačijih odnosa, neprofesionalizma. Ali eto, ja sam to probala da upakujem u jedan drugačiji, eto, slikarski izraz. Zapravo, lepotu nosi jedni i drugi radovi. I naravno, drugačiji su, drugačiji je stil, drugačiji je način, drugačiji je, pretpostavljam, i sami ste sada potvrdili, i ugao gledanja na ono što ste prenele gledaocima, ali ste odrastali, otkriveno vam je sve ono što ste vi videli. Tako je, ja sam veoma zahvalna što sam ja period mog studiranja, tada je majka bila direktor Narodnog pozorišta i imala je za usko stručne saradnike gospodina Miloša Žutića, gospodina Jovana Ćirilova, Dejana Mijača. Da, radila je sa brojnim zvučnim imenima. To su neke veličine koje je sada prosto više... Meni je drago što je ona delila to vreme sa njima. Sada ja, nažalost, nemam i mi ne možemo, ne ja kao jedinka, da imamo tu vrstu okruženja. Prosto i živimo jedan drugačiji, brz život gde nema te lepote i trenutka kad možda se zastane i da se uživa u to. Tako je. Tako je. Nego smo
idemo brzo sad, rok, čao, idemo sljedeće. Tako da, nažalost, eto, to hoće da se ova izložba donese njenih 55 i mojih 25 jednu celinu za uživanje. Eto, da zastanemo i da uživamo. Biće predstavljene fotografije sa njenim radovima, jel tako, i vaše slike. Tako, od njenih radova će biti fotografije koje prate prosto taj tok vremena, skice za predstave, fotografije iz predstave, jer više tih kostima nema. Mislim, ima ih, ali prosto više nisu u tom elitnom izdanju kao ranije. I bit će kostima iz novije produkcije, iz predstave koje je radio Hadi Kurić 1789. i predstava Irfana Mensura. Tako da imamo i kostime, prosto da se vidi sve. Kako to što je crtala, kako od skice dobijemo konačni proizvod koji gledamo na sceni. Rekli ste, Biljana i dalje radi. Da. Da, ona prosto je, to je neko njeno, ja mislim da kad se čovjek bavi umjetnošću, da to nikada ne prestaje. I da ta vrsta dečije znatiželje i zadovoljstva traje. A jel kaže ona nekada, pošto je ona nagrađivana, njena dela su nagrađivana? Jeste, ona je najnagrađivaniji kostimograf u ovom našem jugu, na našem jugoistočnom delu Srbije. Da, Niško narodno pozorište je od momenta kada je ona postala deo te velike pozorišne porodice do dana današnjeg dobilo brojne nagrade od glumačkih pa rediteljskih, ali je više puta nagrađivano i za scenografiju i kostime. Da, da. I sada mene zanima neko ko je pobrao toliko nagrada, a bili smo mnogo veći nego što smo sada. Da, u Jugoslaviji. Da, da. Bili smo mnogo veći i konkurencija je samim tim bila mnogo veća. Tako je. Kada sada gleda ove nove predstave, ali komentariše nekada kostime, scenografiju, šta kaže? Pa ona i dalje ima, znate šta, s njenim godinama je to drugačije. Naprimjer, ja sam ta koja kritikuje. Ja sam ta koja, vjerovatno, koja više trpi ovaj sistem i njegove neke negativne karakteristike. Ona je zadržala i dalje tu lepotu stvaralaštva i prosto, okej, to je tako, možda bi ja nešto uradila drugačije, ali nikada ništa ružno, nikada ništa, apsolutno ceni svaki napor. Tako da, mnogo je lepo. Da, jeste lepo, treba učiti. Tako, jednog dana da budem tako lagana. Da, da, to je ta mudrost koja se stiče godinama. Pa nije ni mala razlika, 55, 25, imate još 30 godina da dođete do tog zena. Do smiraja nekog, da, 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 da. Ivana, fotografije, odnosno vaše slike, bit će izložene u paviljonu. Biljana će biti tamo na otvaranju izložbe. Hoće. Ona, nažalost, nije mogla ovog popodneva da bude ovdje sa nama. Nije, smetao je ovo vrijeme, stvarno je pakao. Tako da nisam mogla da je... Sutra hoće li doći u nekom svom kostimu? A neće. To nikad nije radila. Nikada nije. A jeste li vi nekada oblačili kostime koje mama radila? U smislu zezanja, apsolutno. Da. Da, da. Ja mislim da sam celo detinjstvo provela u krojačnici. Meni je to bilo kao mesto za igru. Žao mi je što sada klinci nemaju tako nešto da od malih nogu te neke stvari im budu bliske. Da nemaju strah. Ja mislim da sada mnogo deca ima strah od pozorišta, od nepoznavanja toga. Trebamo nekako približiti njima da i oni uživaju na isti način u svim tim lepim stvarima. Da otkriju otkud te čike i tete nose te kostime. Da, kako ide, ko sve radi u pozorištu, kako se dolazi do predstave, da im se demistifikuje sve to. Jer možda neko od njih upravo zaželi to. Dobro, vi ste u jednom momentu bili direktor pozorišta Lutaka u našem gradu. Jesam. I trudili ste se da na neki način klincima približite tu vrstu umetnosti. Koliko je to teško? Da, odatle se kreće, apsolutno. Deca su, prvo treba ulagati u decu i u njihovu kulturu, znanje, poštovanje, u skladu sa celom sada ludom situacijom u kojoj smo. Opet, deca treba da se najviše trebamo edukovati decu. Vi ste pedagog, zapravo predajete u umetničkoj školi. Da li ima na vidiku neke nove Biljane Krstić? Ima. Ima jako dobre dece.
Mi nemamo fakultet, samo u Beogradu je fakultet primenjene umetnosti, odsek kostim koji se deli na pozorišni i modni kostim. Tako da mnogo dece upisuje zbog te neke kao modni kreator. Danas je svaki drugi krojač modni kreator, ja bih rekla. Tako je. Malo njih se odlučuje za scenski kostim koji se bavi pozorište, epoha, film, televizija. Ali ima dece koje su jako zainteresovane za to. Isto problem je novac i finansijska situacija, jer studirati u Beogradu i plaćati stan je jezivo. Tako da i to je isto jedna stvar koja ih dosta koči, ali ipak ih ima. Dobro, to je lepo kada čujemo od nekog ko je u vašoj poziciji, to jest na vašoj poziciji, odrastali ste. Po hiljaditi put sam ponovila sa nekim ko je vrh vrhova u tom poslu, a samim tim u ovom momentu i edukujete decu koja, eto... Pa mislim da smo lepo zatvaramo krug. Da, zatvarate krug. Da se prosto ta neka i tradicija i znanje lepo nastavlja i dobija neki svoj dalju neku budućnost upravo u tim mladim ljudima koji... Pa ja mislim da će i oni doći, pošto je... To sam htjela da pitam, jeste li ih pozvali da dođu? Da, doći će dosta đaka. Biljana je radila jedno vreme, ja mislim dobrih 10, možda i 15 godine je predavala u umetničkoj školi kostim. Tako da ona već ima dosta đaka kojima je predavala. Tako da smo stvorili jednu armiju mladih ljudi koji su lepo vaspitani, znaju šta hoće, pristojni. Dobar posao smo uradili i znaju šta rade. Tako je. Nisu besni, nisu ljuti. To je zato što im je Biljana predavala. Naučila ih je bar delu one mudrosti koju malo čas spomenu smo. Sutra će inače, pored vas i pored brojnih obožavaoca i poštovaoca lika i dela Biljane i vas, biti ko još, ovo organizuje Galerija savremene likovne umetnosti. Tako je, Galerija savremene likovne umetnosti. Hvala im, apsolutno. To su naša galerija, mislim, jedna izuzetna ustanova koja se bavi na jako lep način, profesionalan, dugogodišnji. Tako da će biti ljudi iz galerije, gosti, dosta. Do kada traje? Do 5. oktobra. Do 5. oktobra. Znači ima vremena. Svi oni koji ne mogu sutra, ali ja toplo preporučujem, nije isto videti izložbu neki drugi, treći, peti ili deseti dan od momenta otvaranja i u samom momentu otvaranja. Prvo, tu su vam umetnici. Tako je, tu su autori. Tu su autori izložbe koji će vam reći zapravo šta predstavlja ono što gledate. Mogu ja da idem da gledam nešto i to je moje, šta ću ja videti na tim slikama. Umetnik je taj koji bi trebao da, autor izložbe, da nam predstavi i približi ono što gledamo. I poziv sutra u 19 se otvara, je li tako? Paviljon utvrđuje, bit će lepo vreme i uživat ćete u društvu Biljane Krstić, Ivane Savić, to jest gospođe koja sedi sa mnom u studiju i ja verujem da će biti gužve, ne samo sutra, bit će gužve do 5. oktobra. Neka izvole. Doći će ljudi da vide šta i kako. Hvala vam puno. Hvala vam. Ivana, na ovom razgovoru. Eto, počeli smo lepom temom. Nastavit ćemo, ne baš lepom, ovih dana govori se dosta o tome. Ajmo iz ovog drugog ugla da vidimo šta kažu nadležni. Za par nedelja stići će krov kojim će biti pokrivena Niška pijaca Krive Livade na Bulevaru Nemanjića, čija je rekonstrukcija započela. Prethodnih dana uklanjali su se lokali u okviru ove pijace, a zakupcima i korisnicima, kako kažu nadležni, ponuđene su na vreme tri opcije. Sve ovo istakla je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. Javno komunalno preduzeće Tržnica dalo je saopštenje u kom navode da će biti uklonjeno ukupno 17 objekata, od kojih je jedan u vlasništvu preduzeća. Zakupcima će biti ponuđeni objekti koji budu naknadno postavljeni na pijačni plato posle završetka rekonstrukcije.
I da, u narednim minutima govorimo o jednoj zanimljivoj temi. Naime, meni je to jako zanimljiva tema. Ne znam vama, ali meni je zanimljiva i ovog popodneva profesor koji dolazi sa Prirodno-matematičkog fakulteta Departmana za fiziku. Pretpostavljam da će biti verodostojan naslednik profesora Gajića koji je približio astronomiju, zvezde i nebeska tela našim sugrađanima. Profesor Milan Milošević, upravnik Departmana za fiziku PMF u Nišu. Dobar dan i dobrodošli. Ja kažem, meni je astronomija i nebeska tela su mi uvek bila zanimljiva. Verujem da vi delite sa mnom to mišljenje, ali koliko je javnosti sve to zanimljivo? Kakav je vaš utisak? Pa delo je da jeste, jer da kad god se nešto objavi, da krenemo od Hollywooda, mislim, toliko su para zaradili na račun filmova koji su vezani sa svemirom, vanzemaljcima, tako da očigledno da je to zanimljivo. A i s druge strane, ovo u lokalu, znači kad god se nešto pomene vezano za astronomiju, znači tu je gomila pitanja, gomila nekih, često nažalost, i različitih teorija. Tako da interesovanje uvek postoji. Znači, pa nije ni čudo što je možda astronomija jedna od prvih, možemo da čak kažemo i prva, prirodna nauka koja se razvila, jer ljudi su generalno želeli da znaju gde žive, kako žive, taj svet koji ih je okruživao. Ranije ipak pojam svemira bio daleko manji nego danas, ali ta neka želja za upoznavanjem onoga što nam je daleko, do čega ne možemo da dođemo, na neki način uvijek privlačila ljudi. Dobro, evo, vi godinama unazad, spomenula sam profesora Gajića, evo sada ste vi neko ko nastavlja, i to jako dobro, ono što je on započeo. Pružili ste i omogućili da i naši sugrađani mogu kroz opremu koju poseduje vaš departman da posmatraju nebeska tela i večeras imate jedno takvo posmatranje. Da, večeras je jedno posmatranje. Posmatranje koje smo planirali bili za prošlu nedelju, ali kao što i često dešava kad god nešto najavimo, dođu oblaci. Razlika je bila što smo prošlu četvrtka to otkazali, pa se onda ipak razvedrilo, ali na to smo već navikli, tako da je posmatranje pomereno za večeras. Znači, nije neki poseban povod da baš sada treba da se posmatra Saturn. Trenutno smo u periodu kada se Saturn dosta dobro vidi. Pre par nedelja bila je takozvana opozicija kada je Saturn u najboljoj poziciji za posmatranje, ali realno bilo je još uvek ono, tokom dana, nisko na horizontu, ipak mesto gde se nalazimo zbog okoline, znači zbog, ukratko rečeno, brdo je prema istočnoj strani. Znači, ta strana neba nam je zaklonjena i sad ulazimo u taj period kada je posmatranje povoljno, tako da tokom septembra i oktobra, to je dok nam vremenski uslovi dozvoljavaju, probat ćemo da ta posmatranja budu češće. Trenutno je to Saturn. Uskoro, možda već od sledeće, one tamo nedelje, zavisi od toga kako se organizujemo, moći će verovatno i Jupiter da se vidi. A to su generalno dve planete koje su najsjajnije, ogromni gasoviti džinovi, većini verovatno poznati. A što se vidi kada se posmatra kroz vaš oko? To sam upravo teo da kažem. Znači, ono zbog čega je Saturn značajan je prst. I to prsten koji... Jel se vidi taj prsten lepo? Vidi se lepo prsten, vidi se jedan od satelita dosta lepo, ali Saturn je ipak najzanimljiviji zbog prstena. I ono što je karakteristično, naravno, astronomija nije ništa sutra, ali položaj prstena se menja, tako da trenutno se nalazimo u periodu kada se taj prsten još uvek relativno dobro vidi. Kako to mislite, položaj se menja? Znači, kako je planeta i prsten, znači je u jednom trenutku nagnut, ali dolazi u jednom trenutku desit će se da budemo približno, posmatramo približno iste i ravni kao prsten. Da, i onda ne možemo da ga vidimo. I onda će vrlo slabo da se vidi. Naravno, u astronomiji nije ništa sutra, neće da se desi ove godine, za godinu dana, ali idemo sada prema tom periodu gde će uslovi za posmatranje Saturna biti nepovoljniji. Mi naravno treba iskoristiti priliku, jer je zgodno je doba godine, znači septembar i oktobar, nije vrućina, još nema lošeg vremena, dima, magle i svega ostalog u gradu, znači to može da se posmatra sada. Ista je priča i sa Jupiterom, s tim što Jupiter ima prsten, kom se najčešće ne priča, taj prsten se kroz našu opremu ne vidi, ali ono što se vidi to su najpoznatiji sateliti u Sunčevom sistemu, takozvani Galilejevi sateliti, Io, Europa, Ganimed i Kalisto. I prilično lepo se vidi, znači vidi se kružić, u zavisnosti od meteoroloških uslova, mogu čak i pojasevi na Jupiteru da se vide, i mogu da se vide te, da kažemo, četiri tačkice koje su sateliti.
Dobro, ali vi pojasnite sve šta se vidi. Vi gledate zajedno sa građanima koji dođu. Znači, tu smo profesor Gajić i ja. Što se teleskopa tiče, profesor Gajić odgovara na sva pitanja vezana za astronomiju, što je najčešće isto toliko i zanimljiv deo tih posmatranja, jer generalno na predavanjima, koje isto povremeno organizujemo, tema je najčešće jedna i onda i ljudi ako pitaju, pitaju određeno vezano za temu. Ovde svi koji dođu mogu da pitaju bilo šta za astronomiju, nekad je malo manja gužva, nekad malo veća gužva. Jer nama je ideja bila da od prošle godine ta posmatranja budu malo drugačija, znači da to budu manje grupe, da se ljudi prijavljuju i tada smo se prijavljivali u principu za ovo posmatranje, ali generalno je posmatranje javno. Jer ideja je bila da to budu manje grupe, da probaju da rade sa teleskopom, da neke stvari ljudi sami pokušaju, ali ispostavilo se da od očekivanih 20 grupa da nam se prijave, mi smo prešli 200. Toliko su velike grupe? Ne, toliki je broj grupa. Tako da je nemoguće, sa tolikim brojem ljudi je nemoguće organizovati manje grupe, jer generalno ima nas dvojica smo, tu je još nekoliko studenta našeg departmana koji nam pomažu, ali u svakom slučaju to je nemoguće organizovati na takav način. Tako da, što se tih grupa tiče, to su više škole, organizovane te grupe, osnovne srednje škole kada se jave, znači malo drugačije radimo ova javna posmatranja, znači budu, ono, ljudi ipak moraju kada dođu malo da se čekaju, ali najčešće to nije pravo. A šta ih najviše zanima? Recimo, eto, ne posmatrate prvi put Saturn. Ne, znači... Šta ih najviše zanima u vezi Saturna, osim tog prstena koji jeste svima? Što se samih posmatranja tiče, najčešće ima nekih osnovnih pitanja vezana za objekte koji se posmatraju. Kažem, u većini slučajeva to su Jupiter, Saturn i Mesec, pošto iz grada je to najbolje što možemo da posmatramo. Sve ostalo ipak traži bolje uslova i više znanja i daleko je teže za posmatranje. Ali teme idu najčešće ono u smeru crne rupe, kosmologija, pa neka egzotika koja postoji i sve ostalo. Znači, dosta često u pitanju ta moderna fizika, fizika visokih energija, odnosno kosmologija, kako je svemir nastao, naravno... I tu nastupate vi. Tako profesor Gajić odgovara na astronomska. I drugi deo pitanja, isto koji je uvek vezan, je ono što ide najviše priča, profesor Gajić je ono što najbolje poznaje, to su teme vezane za astrobiologiju, ili kako bi to rekli onako da svi razumeju, vanzemaljci, potraga za njima, gde mogu da žive, kako mogu da žive, ali naravno ne u ono science fiction stilu, već u stilu nauke, u smislu nauke, jer generalno astronomija, odnosno astrobiologija je jedna relativno mlada nauka, ali nauka koja se dosta brzo razvija i koja već ima mnogo posmatračkih podataka i mnogo toga što može da se radi. Evo, pre par dana, čini mi se, pre 2-3 dana je bilo pitanja šta se videlo na nebu iznad Beograda, da li su vanzemaljci, da li su svemirski brodovi. Na kraju je rečeno da je zapravo neki satelit ostavio tragove. Da, to pretpostavljam. Nisam vidio o čemu je konkretno reč, ali po nekim opisima ovako ono što je aktualno, to su najčešće Starlink sateliti Elona Muska, koji jednostavno deluje impozantno. Znači, vi vidite nekoliko tačkica koje se pomeraju dosta brzo po nebu i dosta su karakteristične, jer ljudi najčešće ne gledaju, ali svako večer možete da vidite po neki satelit. Naravno, ne iz centra grada, ali sa nekog mračnog mesta. Dosta često se vidi Međunarodna svemirska stanica koja izuzetno brzo pređe preko neba. Tako da nije ništa novo da vidimo satelite, ali ono što je karakteristično za ovu konstelaciju satelita Elona Muska, da ih ima više i prolaze jedan za drugim i onda to... Da ostavlja tačkice na... To daleko više pažnje privučeno, ako da prođe jedan satelit i onda danima ili satima nema ništa. Profesore Miloševiću, jutro sam na internetu pronašla jednu vest slučajno da tokom septembra meseca imat ćemo priliku da dva puta vidimo najnoviju otkrivenu kometu koju ćemo moći da vidimo od Boga zdravlja za 400 godina opet. Prvo, da li postoje dokazi da se ta otkuca to za 400 godina? Ko svedoči da se ta kometa videla pre 400 godina pa sad opet? Svedoči matematika. Znači, kometa koja je reč, znači kometa kako se popularno naziva po astronomu koji je otkrio Nishimura, odnosno kategorija to je C2023P1. Šta znači broj? Broj C znači da je kometa sa periodom većim od 200 godina.
2023, naravno, godina kada je otkrivena. P1 znači da je kometa otkrivena, ako je slovo A, onda je prvih 15 dana januara, B, C, znači po 15 dana ide. Znači, ovo je kometa koja je otkrivena u prvoj polovini avgusta ove godine. To označava ono slovo P. Što znači najmlađa otkrivena. Da. I broj 1 da je prva kometa koja je otkrivena u tom periodu. Samo činjenica da imamo takve oznake znači da kometu otkrivamo stalno. Po ime koje nose najčešće, to je po astronomu koji ih je otkrio. Ovo je dosta karakteristična kometa koja je otkrivena u avgustu, već je u septembru, znači nekih mjesec dana. Nakon toga imamo maksimalan sjaj. Reći o jednoj, da kažemo mi astronomi, najobičnije komete, ništa specijalno. Kako funkcionišu orbite, pa jednostavno vi posmatrate iz noći u noć, prikupljate podatke, onda napravite neku matematiku i izračunate period. I kada objavite period komete od 430-440 godina, ne znam tačno koliko je, i onda naravno to dođe do medija i neko napiše da smo tu kometu videli pre toliko. Po trenutnoj orbiti to deluje tako. Pošto je ovo relativno mali period, imamo komete od po nekoliko hiljada godina perioda, zbog toga je 400 godina mali period, velika je šansa da nije baš bilo nekih značajnih promjena na njene orbite, ali kod kometa koji imaju period od po 1000, 2000 i više godina, velika je šansa da je došlo do nekih promjena. Tako da to je neka pretpostavka, tako po sadašnjoj njenoj putanji tada je prolazila pored nas, ali generalno ako pričamo o ovoj kometi, nije nešto spektakularno. Jedan od razloga je što astronomi ne vole baš mnogo jutro, jer ovo je jutarnja kometa, vidi se rano ujutru, znači oko 5 sati ujutru na istočnoj strani neba. Pominje se mogućnost da se vidi golim okom, jer generalno ona je večeras, odnosno sutra, znači 11. i 12. septembar je najbliža Zemlji. A kako je možemo vidjeti? Ona kao zvezdu padalicu ili kako? Komete su kao zvezde. Zvezde padalice su meteori. Tako, da. U obliku liče na komete, ali prolete i gotovo. Komete koja ima prilike, ne znam koje godine tačno bilo, Hale-Bopova kometa koja je prekrila celo nebo. Ova takav ima oblik, ali nije toliko sjajna. Znači, na granici je vidljivosti golim okom. Maksimalan sjaj trenutno nije u toj fazi. Znači, trebaju otprilike nek dvogled, manji teleskop i vidjet će se, znači, kao ono što se crta kometa. Znači, ima neki oblačić mali i iz njega izlazi rep. Ali, kažem, potreban je teleskop da bi se to videlo ili bar dvogled. Golim okom, da. Po magnitudi, po onim tim naučnim karakteristikama, ona spada već, to je takozvana četvrta, peta magnituda. U idealnim uslovima najmanje sjajan objekat je šeste magnitude, što je broj manji sjaja veći. Ali to važi u idealnim uslovima kada vi nemate ništa od svetlosnog zagađenja i svega ostalo gore visoko na horizontu, a ovo je baš nisko, tako da neki dvogled 5 sati ujutru, najsjajniji objekat koji se vidi na istočnoj strani neba je Venera, pa malo levo od nje, tu je negde dole niže, ako nema drveća, zgrada i sve ostalog može da se vidi. Vidit ćemo. Da. I pre nego što izađe sunce. To. Znači, ovo mi dođe kao onaj recept iz crtanih filmova, tu i tu, sakriveno blago. Imaju mobilne telefone, lako je naći neku aplikaciju, neki planetarijum na mobilnom telefonu, odkucate ime i samo na crta strelicu deda pomerate i tu je. Profesore Milošević, ono što je sigurno da ćemo vidjeti jeste Saturn, ukoliko dođemo večeras u dvorište, je li tako? Dvorište, prirodno-matematičkog fakulteta. Mi pozivamo, evo ja pozivam u ovom momentu i sve buduće studente i sve one koji žele da se bave ovim zanimanjem, koje je jako zanimljivo, da možda krenu stopama profesora Milošića, profesora Gajića. Vi ste otvoreni za sve koji su zainteresovani da postave pitanje. To što je Prirodno-matematički fakultet ne znači da je bauk. Verujte mi da su ovi ljudi i te kako zanimljivi i ono čime se bave i te kako može da vas zainteresuje u ovo vreme koje slabo da ima neke zanimljive stvari, sve neke teške teme. Ovo je lepo, pametno i poučno. To je jako važno. Večeras u koliko sati? Večeras od 9 sati. Negde planiramo do 11 sati da traje posmatranje. Naravno, ako bude gužva,
Biće duže, ali ne verujem. Dočekat ćete vi ovu kometu u pet ujutru, vidim ja. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. A mi se pozdravljamo u ovom momentu. Hvala i vama što ste proveli još jedno popodne uz Radio Televiziju Bela. Mi vidimo se sutra u 16.30.